Danas smo se okupili ovde na trgu da obeležimo 18. maj kao nacionalni dan sećanja na žene žrtve nasilja, jer je 2015. godine u samo tri dana od 16. do 18. maja čak 7 žena izgubilo živote, to jest ubijeno je u porodičnom nasilju. Sem toga, setit ćemo se znači žrtvi nasilja, sem toga ovo je ujedno prilika i da promovišemo aktivnosti Komisije za rodnu ravnopravnost ispred grada Pirota. Ono što smo takođe želeli to je da uključimo što veći broj ljudi koji daju svoju podršku, tako da ovde se predstavnica Komisije za rodnu ravnopravnost koje organizuju ovaj, da tako kažem, skup i razgovor sa našim sugrađankama. Nama su se priključile i aktivistkinje mobilnog tima Gradske uprave Pirot za inkluziju Roma i Romkinja. Zatim tu su odbornice iz Skupštine grada, tu je naša načelnica okruga, tu su predstavnici institucija koji se profesionalno bave pitanjem nasilja nad ženama, tu su i naše žene koje imaju izložbeno prodajni karakter ove koje izlažu svoje rukotvorine danas i oni su se priključili akciji. To su žene juga, znači ima nas puno i sa svih strana i to jeste suština. O problemu nasilja treba da se razgovara i da se priča. I ono na čemu ćemo mi posebno raditi to je prevencija. A nekada se dese tragični nemali događaji, onda se tek o tome govori i onda se traži krivac. Znači potrebna nam je visoka društvena svest o ovom problemu, da prosto i građani znaju da nasilje u porodici nije stvar porodice, da su to stvari koje se ne kriju, koje treba da se prijave, a da nasilnik bude strogo sankcionisan zbog nasilja koje vrši. Mi znamo u kakvoj sredini živimo, znamo da je ovo patrijarhalna sredina i da žene nasilje u porodici doživljavaju kao svoju sramotu, kao sramotu svoje porodice i da je to vrlo čest razlog zašto one ćute i kasno prijavljaju nasilje. Mi želimo da im pošaljamo poruku da nisu same, da imaju na koga da se oslone, da su tu institucije, da je tu Komisija za rodnu ravnopravnost i gradske uprave i mi ćemo raditi pre svega na još jačem umrežavanju institucija, civilnih organizacija, udruženja žena, sa svima onima znači koji mogu da doprinesu da radimo na preveniranju i na promociji kulture nenasilja, odnosno tolerancije.